Pozdrav braću i sestre, dobro došli u novi klip. Dosta vas čeka ovaj klip i čeka okršaj mene i Marka Bojkovića. Danas sam odlučio da ga pronađem jer nije smio da prihvati meč javno, gdje da dođem, šta da radim. Ja sam odlučio da dođem do njegovog neprijatelja koji ga mrzi i on će da me otkrije detalje o njemu i idemo da ga danas tražimo. Ja sam rekao da nisam trenirao ništa i mislim da ne trebam ništa ni da treniram, da mogu u stvari da ga pobedim i na prirodan način jer sam išao u njivu od 7. do 17. godine. Mogu da trčim ono 30 km, brate, do planine da se vratim. Obavezno ostavite like. Početak, malo da se zagrijemo, sklekovi na jednom rukom. Ja mislim da će 10 sklekova biti dovoljno. Moram malo i na dve, juče sam radio 700 sklekova na jednoj ruci. Kamerman u penziji, brate, kad šutne mi ovo kamermana i Marka Bojkovića, sve zajedno ću da bijem na kup. Idemo da se nađemo sa neprijateljem, da vidimo da li će da kaže neku istinu o Marku i šta im onda kaže. Jesi ti faraone? Da, ja sam faraone. Ćao, bato. Ćao, da se pozdravimo, da vidimo s kim imamo, brate, da vidimo da nas nije namestio. E, brate. Brate, nije nikakva namještaljka, brate, ovo samo radim zato što iskreno hoću da mu se osjetim. Imali smo, brate, ja i Bojković. Nisi s nekim došao ovdje, neka da nas načekao. Nisam, brate, sam sam, niko ne znam za ovo, brate, nadam se da ni ti nećeš mene otkriti, brate, da sam ovo uradio. Želim da zamjeri, imaš ti nego neki kontakt gdje možeš da ga dobiješ, da vidimo šta možemo, da li nam uopšte trebaš ili nam ne trebaš? Imam, buraz, vjerujem da ti trebam, zato što sam sad sa njim dobar u nekoj svom priči i, brate, vrlo lako mogu da ga namestim, brate, da dođi gdje treba da sam gdje i šta. Da se dokažeš da ga znaš, moraš da mi pokažeš njegov broj telefona ili da ga zovemo, brate, na video call. Na video, brate, je call da ga odradimo. Ajde, zove ga. Ali nemoj tu, ajde uđi u auto. Faraon, sad ćemo da bijemo faraona. Brate, kako ja sad, čak neću da ulazim u auto, to nije dogovor. Rekli smo napolju, brate, da radimo, da nigde ništa... Ali, brate, niko neće te bije, brate, nas dvojica smo ovdje i trimo cveta. Buraz... Ne brini, brate, ne brini, neće niko da te, ajde. Neće niko da te povredi. Nemoj da kažeš si sam. Je. Pa ništa, htio sam pitan daj to spremanje, taj trening, brate, kad možemo da imamo, kad imaš ti trening, kad ideš u Ahila i tamo? Ma brate, daj, brate, što vas smaraš, rekao sam ti, subotom u 4, šta je bilo? Subotom, pa ne, zato što sam htio malo da tu da dođem da istreniram, ono, i to sve, pa... Brate, znači, na nas smaraš, brate, nismo mi, brate, braće, pa ti malo zoveš kad hoćeš. Pa dobro, sam, okej, okay. Da, dobro, subota. Subota u 4, a? Šta hoćeš još? Ništa, to me samo zanimalo ovako, zašto hoću da treniram jednostavno i to je to, ništa ovako, brete. Jesi vidio ko će dobi batine kao ti? Ko, šta? Ova mala, Janko, nešto me proziva. Nisam gledao, šta je bilo, brete? A? Šta ko ja, druže? Pa se doći da se bije, brete. A dobro, šta, možda i on tebe nabude, nikad se ne zna, a? Šaš puštati kjera na Janka? Šaš puštati pitbula na Janka? Njega mazim, brate. Njega mazim i pazim. Pa dolaziš, a? Pa dolazim, da, dolazim. Ajde, neko snimanje tamo, dođi mi, brate, sada. Važi. Da snimam, kako te ponovo bijem. Da, najjače. Spreman sam, buraz. Spremniji sam nego prošli. Gasi ga, vidi, oduvoćemo ga od batina. Viš kako ti se on gasira, brate, misli da si neka jajara. Zavisno, brate, ti ovo, pa sad ću, ne da ću ga sad namestiti, naravno, da se on misli gdje šupi, brate. Brate, ja mislim da ovako ne smemo da idemo. Brate, ako je taj trening javan, koliko će da bude tu ljudi? Da, tu trening, to je problem, pičko, a tu će biti njegovih, brate. I Faraon ide šta s nama, Buraz, sad si naš. Brate, čekaj, on je dogovor, Buraz. Buraz, ovako, ideš idemo s nama. Brate, što ti... Ne, ideš s nama, Faraone, neću ja, brate, da imam neki problem s tobom, vidim da si normalan lik, a i... Pa da, Buraz, ali ja ne znam ono, vas tu, brate, sad idem s tobom kolima ovdje negde, Buraz. Evo ga, sam malo neko da nas namesti, brate. Ja ti... Vidiš da mi izleće Golf 6. Napred i nazad, druže. Hoću da vam kažem da sve ovo mi što dajemo, da ništa ne pokušavate. Sve ono, regularno, nećemo da potrebujemo sad što uzmemo, možda se potrebi, ko zna, ako dođe do toga. Idemo sada do jednog shopping centra da kupimo
to što nam treba. Ne znam koliko će ljudi da bude, šta ti misliš, jesi bio nekad na treningu? Bio sam, brate, počeo sam da idem tamo na treninge, brate, bude 70 ljudi. Ja iskreno i ne smijem da idem sad tamo. Odemo nas 30, to će biti 30 na 30. Gledaj, ja ću prvo da vidim, da provjerim tamo šta se dešava. I kakva je situacija, i onda ću, brate, da ti kao. A možemo poslati nekog, brate, tamo da uđe prvi, kao da se prijavi da trenira, kao. Da li uzimamo PPA aparat ili testere? Brate, vidi, bolje testera tebra, više će se upoplašiti. Tamo ih ima milion, bude PPA aparat, ih neće toliko poplašiti. Hoćemo ovu? Nemo, neću retenuti, nadam 100%, brate. To su ti vatro. Su ti vatro ovaj da uzmemo, šta misliš? Buras, to je horror film već. Ili to uzmemo, da, ovo je već horror. Ovo ćeš ti da mu uručiš, da ne plače previše, da ima da obriše suze. Uzeli smo motor. Ovim upadamo u salu, nećemo da saljamo lanac, bit će prepi... Upalimo da ima lanac. Evo, šta ti radi kad bi vidio dva lika ulaze s motorkom? Ljudi, ovo će biti najveći klip, idemo sad u Ahilej, da vidimo s kim se on kače, s kim se zajebao. Spremno, brate? Traumirat ćemo ga, kurac, ovo ćemo... Počeo će negdje trenira baler, kod neme, man. Neće ovako, ovako da igra, daj. Marko Bojković za dva dana, ajmo. Onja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 n
Ali, brate, da li ovo radi sad? Mislim da sad ne radi, brate, ali... Za sat vremena on mi treba da dođe ovde. Moramo se pripremiti, brate, da znamo putanju šta, gdje kad idemo, kontaž da se uvijem. Neće biti ove recepcionarke, brate, ono će se poplašiti, one neće družiti, da znate šta da kažu, kontaž, brate. Da. Ono će se poplašiti uraz... Mi ćemo od tamo da dođemo, od tamo od ozgoj da trčimo ovde i da upadamo i da ga odvalimo, bre! Znaš kako sam ovo čekao, znaš kako sam ovo čekao? Brate, odvalit ću ga, jedno čekam da... 100%, brate, on prvo gleda kamere 2 sata prema što dođe na trening tebra, da vidi da. Ko je tu, brate. Ajmo, ništa, idemo, brate, hoćemo sad, ja znaš da živi možda? Znam, buraz, gde živi. Znaš da živi? Znam da živi. Ajmo da ga tražimo onda na kuću na adresu. Ovo da radimo, a? Pa, brate, šta da radimo drugo ako ga nema ovde, ili posle se vratimo ovde, šta misliš? Pa idemo, brate, i na kuću. Brate, Farone, ništa tvog namještanja, buraz. Deli. Buraz, suda sam išao i vidio si da sam, brate, htio to da uradi. Sad ću ga slušao ovako, sad ćemo ga nazvati i brate, ode da dođe. Na parking. Ajde. Iz tebe da bi, ja moram da pomognem, brate. Sad vam se odvalit ću vas. I reći mu, brate, što se... Ajde, brate, samo dođeš na brzinu na parking, ovdje blizu tebe sam došao, ono gdje se inače nalazimo. Brate, samo na sekundu, na kratko nešto. To će ti biti taman u klipu ubaci, ajde, tu sam. Dobro, možda, kako ti je evo nas, bezuško, znači nijemo da kažem istu dođeća. Ali, brat, imam to, znači... Brate, ja mislim da sam i ti na mjestu upravo, on zna nas pa mi je ovdje. Urazo, meni niko ovdje ne veruje, ali šta je ovo tebra? A ja dobijam najgore, ja najgore prolazim, brate, ali... Vi ste svi istripovani, buraz, hoću da mu se osvetim, šta ti nije jasno, brate, sam ti nešto šta, uradio loše, brate, ništa? Brate, nisim radio meni, nego vidim sad hoćeš da mi gleda sviša noća, ja doći će biti sam sa kamermanom, nećemo biti onim obezbeđenja i to ništa. U kamermana, prvo ćemo kamermana da opalimo jednu čusku, pa ćemo tek njega, brate, da uhvatimo mašinku. Da viš... Alo? Brate, jel stižeš? E, tu sam, sad ćeš me vidjeti, za sekundu dolazim. Aj, brate, nemam vremena, brate, moram da snimam, imam sparing danas, brate, ozbiljan, borca, nešto se zebao. Ajde, kreni, brate, ispoštovam se, sad zato što si bio korektno, brate, tako sparing. Važi, evo, tu sam, dolazim odmah. Anketar. Alo, Janko? Da, dođe sam Janko. Pa bura, zato što vrati treba da reši. To treba da reši. Prebacit će mi u petak u auto.
Beži, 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 jer baci unutra. Beži, beži, ću ovo da očisti, vrate. Idemo da ga sad tražimo u akademiju. S kim on misli da se zajebava, druže? Da vidimo ko će na koga, ko se bri? Ajmo bre, Bojković, bre! Izlazi, j***o! Gdje je Bojković? Tu sam Bojković, gdje je Bojković? Ima da se bije sa Bojković, on jak udara, beš se manca u glavi. Ajde, ajde, bre, čekaj, ja bre, nemoj me za dobre, šta se za Ljudi moji, nadam se da ste uživali, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal ako niste, upalite notifikacije, to jest ono zvonce, zaokružite, 70% vas gleda klipove, nije subscribeovano, to vam je sekund, subscribeujte se, izlazit će još luđi klipovi. I još jednu stvar sam zaboravio da kažem, da nije bilo njegovog trenera Icka, ko zna kako bi se završilo, zahvaljujem se ovim putem Icku i nastavit će se. Uskoro ide prava borba, a nastavak ovog klipa će biti na mom Instagramu, Stefan Janković CH, zapratite brzo i vidimo se tamo. Nastavit će se, lajkujte klip obavezno, čao. Vaš.